Pa na utakmice, ono što je neverovatno, bre, jedno 90% su ti žene gledaju košarku. Ja ih pitao, bre, prva, druga utakmica, reku, šta je ovo, jel dolaze neki muškarci? Kaže, muškarci su vezani, oni vole da gledaju futbal i bejsbol. Tamo je njima od Amerikanaca još ostalo bejsbol i oni to gledaju, a žene gledaju košarku. I onda ako lupam neka navijačica ga je simpatija ili se sviđa kako igraš ili bilo šta drugo, ti dobijaš poklone posle utakmice. Meni se dešavalo, dobijem, bre, posle tresem se kad idem kući od žene svoje, razumiješ, da kada sam dobio. Kako da objasnim joj? Jeste, kako, ali to su onako više znakovi pažnje, dobiješ neku knjigu, dobiješ nekog samuraja, ovo ono, sve su žene. Znači, gde god, ti nemaš, bre, 20